Eto, konačno je meni pala u ruke ova nova Fanta iz Bosne, Fanta Zero Sugar Tutti Frutti i Suzuki Maruti. Ima je verovatno i u Hrvatskoj, čuo sam da ima i u Grčkoj, tako da ima na šta liči, neki ljudi je pljuju, neki ljudi kažu da je super. Miris kao na žvake, ali kao neka kombinacija onih Haribo, zlatnih medvedića gumenih i žvaka, bukvalno. Ovo je zapravo dobro. Zašto ovo nemamo u Srbiji, ljudi, alo? Da, cool. Potpuno cool. Ko voli taj bubblegum fazon, on mu se apsolutno mora dopasti. Nema rasprave, apsolutno. Predivno. Devojka kaže, neću ovo više, pijem opet i u fazonu, da je bolje od koce zero pila bih, ali pošto nije, ne valja. Tako da, hvala gospodinu Niku koji je dostavio ovaj divni proizvod, a ja ću da ga dotučem. Biće još nekih cool Coca-Cola ukusa, samo se strpite još koji video. Pa i